Reality zadruga zaista je mnogo praćena i mnogo je gledana i apsolutno je prate u velikom broju. I kada neko kaže ja to ne gledam, ja to ne vidim, odmah znate da vas laže. Jer ne postoji osoba koja nije pogledala zadrugu ili naišla na nešto u vezi zadruge s obzirom da apsolutno svi pričaju samo o jednom, a to je o projektu televizije Pink Reality zadruga. Ovoga puta na društvenom, to jest na stranici jednoj koja broji 80.000 članova, to jeste grupa, se i potegla nova rasprava. Neko je stavio da svi potpišu peticiju da se caru zabrani ulazak u Srbiju. Bit će postoji link sajta na koji možete da potpišete. Stajalo je, naravno, u objavi ovoj. Trebali ste staviti i Dalilu. Od toga nema ništa. Štite njega jaki ljudi, džaba i da svi potpišemo, govorili su neki članovi ove grupe. Ova grupa broji oko 80.000 ljudi, a kažu neki da su već neki potpisali peticiju. Da li će to biti dovoljno sa zabranjenim nekom ulazak u zemlju, ne znamo, ali jednostavno i da nema jake ljude da ga štite, zašto bi neko zabranjivao car ulazak u zemlju, pa ništa loše nije uradio, osim što je bio u realitiju i jednostavno uradio te neke stvari koje uradio, ali te stvari nisu za zabranu ulaska u zemlju, kao oni Dalili. Djevojka ništa nije uradila, osim što je prevarila svog muža pred milijunskim auditorijom, ni to nije razlog da nekome zabranite ulazak u zemlju. A šta je razlog da nekome zabranite ulazak u zemlju, trebali biste prvo da proguglate pa da vidite. Te stvari koje oni rade po realitiju su mač i kaš za one stvari koje drugi rade, pa opet im je zabranjen ulazak u zemlju.